Za posljednji put večeras. Moram nešto pročitati jer ljudi neke stvari ne razumeju. Ovo hoću da ostane ubeleženo u video i da svi čuju. Radi se o tome što kad se prijave kao sledbenici, znači kad me prate, traže mi uslugu. Ako ta usluga nije učinjena zato što moje usluge su ipak naplaćuju, rekla sam usluga za novac, novac za uslugu, obriše se. Oni se obrišu. E sad, napisala sam status koji ću sad pročitati i nek ostane tu. Da se zna da se ne radi na taj način, jer nikad neće da se pronađe ta osoba sama sebe. Nikad neće imati ništa od svog života, nego samo bit će jedna ljuštura. Izvinjavam se za ove reči. Jedan ode, pet drugih dođu. Jel postoji problem? Ne. Kod mene ne. No kod vas koji nemate svoje ja, koji ne znate održati reč, postoji. Nikad u životu nećete osjetiti šta je lepo, šta je obilje. Sve dok ne volite sebe, nećete ni druge. Zar nije tako? Ja odok srećna i pozitivna, a vi ostajete na Facebook i gubite svoje vreme. Par kad gubite vreme, naučite šta znači po neka reč. To će vam služiti, a ne laži. Svako zna da laže, ali ima svoje dostojanstvo i ne bruka se. Srećno vam bilo od mene. Šta je problem? Problem je u tome što se plaše da se, kad se prati nekog, da to je, se naplaćuje. Ne, to nije istina. Kako i da piše? Subscribe, prati, sledenje, sledi me ili šta ide kako piše, to se jednom klika i nikad više i to ne se naplaća ni jednom, ni jedan cent, ništa, ništa. Ali ljudi ne mogu to da shvate, pa i od onih koji su malo više obrazovani, bar googlajte, pa vidite šta je, šta znači to. To sam htjela reći, a sad laku noć, idem i ja da spavam, redno je bilo već. Doviđenja, volim vas i ljubim sve pozitivce i sve koji znaju ono što, ako ne razumeju, znaju način da pronađu tu reč ili bilo šta, da se raspitaju, da nađu